nisam mu rekla da mi nešto kupi. Ne, meni su rekli, polako zovi Macu, pa da razbora ne vidi, da kao da mi nešto njega iznenadimo. Joj, budeš me, ti koji skreta. Kako su kad bi te razbavao, pa da sada. Pa kako da mu mi to damo? Pa sad će onda poklon vama stići. Sad će nam poklon vama stići, pa ćemo mi njemu da odnesemo, verovatno. Joj, Miki, šta li si ti? Šta ja, ja nemam vezi, drugo mi znam. Joj. Otkud ja? Budeš li me prevari, ubići ti. Ne. Ne znam o čemu pričaš, Saška. Ja, Bože. Tu je žuta. Da ćemo zvati drvo, pa ćemo mi šta je te uzeti. Ajde. Drvo, evo došla je Mace, drvo. Drvo. Evo došla je Mace. Zdravo. Zdravo. Evo mi smo došli, da vidimo. Kažete drvo. Miki, što se kriješ iza? Ćao. Što se kaže? Posle svega što smo zajedno prošli i dobro i zlo. I si ti rešetam. Rešio sam da te zaprosim ovde pred drvetom, da mi budeš verna do kraja zadruge. Da li prisaže sudar za mene? Da. Si ti to ozbiljna? Ja sam u šoku, pa ti.